Hvala svima i dobrodošli kao na Trasplay, drugari moji. Danas ćemo snimiti nešto apsolutno nevjerovatno i kao što vidite u kolima sam. Zašto sam u kolima? Razvaćete za nekoliko sekundi. Tako da, wow, upravo je kao što možete vidjeti, ja sam da možete. 1:19, verovatno ne vidite refocus shit, ali ok. Sada je 1 popodne i dobio sam poziv iz pošte i moram da pokupim neki paket. O čemu se radi? Pre par dana sam googlao onako i tražio neke dobre ideje za videe i pala mi na pamet zašto ne bih kupio Minecraft sa Deep Weba. I to je onako baš, ja mislim, dobra ideja, rizična i pre svega biti na Deep Webu je opasno, tako da sam ono rizikovao opet. I otišao sam na Deep Web i našao sam jedan jedini sajt gdje se prodaje Minecraft. Otišao sam na Deep Web i kupio Minecraft. I ovdje je previše vrućina. Nije bitno, sve o svemu. Kupio sam Minecraft preko Deep Weba, pošto je u pitanju Deep Web nisam htio da im dam svoju pravu adresu, pa sam im dao broj mog poštanskog sandučeta u pošti. Tako da sam danas dobio poziv pre bukvalno pola sata, da sam primio neku pošiljku, tako da sam odmah onako, nemam pojma, došao se u kola, idemo da vidimo šta je stiglo, tako da opet kažem, pre par dana sam naručio to preko Deep Weba i nije mi jasno zašto nisam dobio link ili šta god, već je na sajtu pisalo da šalju fleškom, tako da ćemo imati na flešci, vjerovatno instalaciju i sve to. Što se ljudi mene tiče, idem u poštu odmah da bi uzeti taj paket, ali pre nego se bacimo na video danas, sve pozdrav sve likove ovdje na ekranu. Ako želite pozdrav sve što pogledali tijez da me zapratite na Instagramu, to je to u klipu ste. Tako da to je to ljudi, idem do pošte, čujemo se čim budem došao, znači uradit ću unboxing ovdje pred vama odmah u kolima. Tako da to je to, idem po svoj paket, a mi se vidimo kada se vratim. Ok ljudi, tu sam, wow, znači stigao sam pre bukvalno 3 sekunde samo što sam ugasio kola i evo šta je meni stiglo. Sad ću da vam pokažem jako čudan paket. Kao što vidite, meni je stiglo ovo, piše Ultrasplays. Tako da ovo je kao neki mini paket, nemam pojma nija šta. Tako da okej, dok još nisam dobio neki udar, evo te ove vrućine. Otvorit ćemo ga. Okej. To je to, dobio sam flešku. Najnormalnija crna fleška, radi. Mislim, nemam pojma da li radi, ali tu je najobičnija fleška. Što se ljudi mene tiče, idem kući, stavit ćemo ovu flešku u moj kompjuter u tačno 3.33, tako da to je to, do 3.33 ima dosta sati, tako da basic dan za mene kreće, neke obaveze oko YouTube-a, spavanje i budim se u 3.33 da bi snimao i ovaj klip. Opet kažem, dobio sam ovu kao cover gdje piše Ultrasplays, tu je fleška, to je to, vidimo se u 3.33. Tako da, ok ljudi, tu smo, znači upravo sam ubacio flešku u kompjuter, imate na ekranu sve što je bilo na flešci, kao što vidite upravo ovdje jeste tačno 3.33, tako da ok, na mom kompjuteru smo, ja sam se jedva bukvalno probudio za ovo i kao što vidite na desktopu imamo darknet.dai i minecraft.dai, tako da ući ćemo ovdje, ok, ovo je IP, znači oni bukvalno imaju svoj server, što je nevjerovatno. Ok, iskopirat ćemo ovaj ovdje IP i ovdje imamo Minecraft launcher, zove se minecraft.dai. Tako da, ok, ulazimo ovdje, klasičan setup, idemo next. Wow, next, install. Kada se bude instaliralo, ulazimo odmah u Minecraft, kucamo IP. Poželite mi sreću. Tako da, tu smo u Minecraftu, ništa ne vidimo čudno, znači verzija je 1.14.4. Ništa čudno, sve onako, ok, basic, idemo multiplayer. I ovdje dodajemo server koji se zove, ja mislim, server name, kako mi je zabalo kažeto, ok, evo ga. Wow, ovo je bilo malo creepy, ništa posebno, ok, darknet.dai, IP, don, wow, wow, igrača, wow, ovo nisam očekivao, mislim jesam, ali da bude 6-6 nisam. Na server možda stane tačno 666 igrača, server se zove darknet.dai. Nema nikog na serveru, ja ću biti prvi, hajpovan sam, tako da ako ste vi hajpovani, ostavite like i subscribe. Tako da to je to, ulazimo za 3, 2, 1, to je to, join. Ok, tu smo. Ovo nisam očekivao jer realno nema ničega, nešto creepy možda. Tab, tu smo sami, ok, moje ime, Real Frequency, da vidimo skin. Bukvalno ništa creepy, ovo je onaj fin iz onog crtača, nije mi jasno da li sam bukvalno skamovan, dao sam novac za ukliti Minecraft, ali ovo je obično Minecraft, o čemu se ovdje radi? Okej, nešto čudno možda, imamo neke planine koje nisu učitane bukvalno, okej, to su oblaci. Ja ne vidim ništa čudno, za sada, okej, bukvalno imamo vodu.
Ja mislim da sam ja skamovan ovde, okej, bukvalno ništa, dan je, znači ne vidim ništa creepy, okej, neki friend group je ovde bio. Da li tražimo nešto, da li tražimo nekoga, to zaista ne... Oh, shit! Okej, to je bukvalno običan, krenula je kiša. I ovo je, ovo nije običan chest, wow, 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 wow! Ovo je chest, oko njega su redstone torčevi, shit. I to je veliki čest, da se ne lažemo. Šta? Uuuu! Posmetram te, pazi šta radiš! Shit! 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 Ovo nisam očekivao! Wow! Ja sam otvorio čest. Juuu! Ovo postaje creepy as fuck. Imamo redstone blokove, oni kažu daj. Wow! Pickaxe! Koji se zove, mi znamo sve. Okej, uzimamo pickaxe i bežimo odavde! Šta je ovo upravo bilo? Dobio sam poruku... Wow. Ovo postaje creepy. Šta me čeka, nemam pojma da li sam sam. Oko mene nemamo ništa. Kao što vidite, bukvalno basic Minecraft. Samo što je počela kiša odjednom. I videli smo ovaj chest. Nešto možda oko njega čudno. Bukvalno, ovi torčevi. Uzet ćemo jedan. Oni nemaju nikakav name tag. Tako da... Okej, ali ovo se zove, kako se zove, mi znamo sve. Ko ste vi i šta znate i zašto ovdje piše daj? Tako da, okej, neka moja logika, ovo je možda bio neki kao troll, nam pojim, idemo sada basic da majnujemo valjda, da napravimo neke alate, tako da, okej, što se mene tiče, uzet ćemo neki kamen, da napravimo, ne znam ja šta, uzet ću bukvalno neko drvo da bi napravio čisto mač, jer, ono, ako ćemo veđe da majnujemo, znači oni žele da mi majnujemo, uzet ću samo malo drveta, da imamo čisto neki mač, za početak, okej, jedno drvo mi je dovoljno, mislim, nije trebano. Crafting table, tako da u suštini, okej. Dva drveta, da li je to dovoljno, nemam pojma, nisam igrao Minecraft od prošlog puta. Ovo će biti dovoljno, okej. Ako ništa, uzet ćemo samo napravimo neki mač, ljudi, da se branimo od mobova, ako ih bude bilo. Ali trenutno ih nema, tako da, okej. Ako ništa, imamo mač. Okej, to je to, imamo mač. Uzet ćemo crafting table, verovatno moram da ga bije mač, tako da mogu sam da bavim i sekro, ne nemam veze, tako da za sada ništa... Pored ovoga, ništa creepy, imamo mač, imamo ovo nam nije potrebno, znači ok, imamo mač, imamo pickaxe, imamo jedan torč, mi znamo sve, se zove ovo je već creepy, tako da ok, imamo iron. Juuu! What the fuck? Šta je ovo? Da li mi neko troluje upravo? Wow. Čekalo, nemam pojma. Šta je ovo, bre? Isuse! Da li ste vi ovo videli? What the fuck je ovo bilo, bre? Znači, to je sigurno bio... Da li je ovo lik sa Deep Weba? Ja nemam pojma, okej. Previše pitanja. Ko je ova osoba? Ako me čuješ preko mog mikrofona, ako si to na serveru, okej, ne želim ovakve jumpscare-ove, molim te, da li se nalazi nešto oko ovoga možda? Ne, sve okej. Običan ugalj, idemo dalje. Okej, torč! Okej, kao da ima neki nastavak. Yo! Ovo mi deluje kao neki dark room. Okej. Yo! Oba! Oh my god, oh my god! Da li me neko troluje, ko je? Okej, pao je mrak, what the fuck? Da li me neko troluje možda, okej? Da li se ovdje nešto nalazi? Svetlo? Jo, lava, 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 ne, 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 ne. Okej, imamo lavu, ne, ne, umreću, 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 umreću. Fuck, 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 ne, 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 ne. Wait, šta? Pisalo je samo, you died, nije pisalo ko me ubio, niti da li me lava ubila? Ovo mi je jako šudno. Okej, respawnovali smo se, još uvijek gorim. Okej, respawnovao sam se, ali ne na istom mestu. Nemam pojma gde sam sada. Znači, poginuli smo u lavi. Okej, wow, imamo neki torč ovde. Da li je to neki znak, uzet ćemo ga. Nešto ispod njega možda. Ništa. Možda ovde nešto. Yo! Oh my god, oh my god, okej, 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 idemo u kuću. Wow. I mjesec je skroz gore, da li on uvek tako bleji?
Nemam pojma, ali mislim da ne. Ne pomera se. I nema mobova. Okej. Okay. Ali imamo tamo kuću. Okej, okay, ljudi. Znači, da li je tamo možda onaj lik sa deep weba, nemam pojma. Znači, ja ću bukvalno da se šunjam. Ne vidimo nikoga unutra. Yo! Okej, okay, ovo nije ništa. What? Šta je ljubo? Znači, ovo obična kuća nije. Znači, ja se upravo šunjam. Da li je neko unutra? Oh my god, imamo krv ispred, kao što vidite. Kuća je jako neobična. Imamo tu neku vodu. What the fuck je ovo? Znači, ništa čudno za sada, sem ove kuće ovde. Nema nikoga unutra. Da li je to moja kuća, da li da uđem u nju? Okej, okay, kontam da je ovo moja kuća. Ulazim, idem da spavam valjda. To je to. Ja se nadam da jeste, kuća je malo creepy. Ali, bolje igrati po danu, tako da idemo da spavamo, to je uštini to. Yo, what the fuck? Uva, uva, prati me, nećeš umreti, što će se zna? Ko je to? Yo, evo ga! Stani, stani, stani! Da li me čuješ, hej? What the fuck? Da li se mi pričinjava? To je neki lik, stani! Yo! Oh my god, oh my god, oh my god, stani, stani, stani! To je lik od malo pre, yo, stani, hej, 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 hej! On je bukvalno nestao! What the fuck? Ovdje imamo krst neki. Unutra je redstone ili ti krv. Gde je nestao lik? Či došao je do ovde? Jo! Ne postoji izlaz, what the fuck? Gde sam ja ovo, alo? Ja nemam pickaxe. What? Šta je uopšte ovo? Neka lava. Ne, ja samo hoću napolje. Ja nemam pickaxe, briga me, kopam ovo, znači, da, znači ne želim ovo da budem uopšte. Iskopat ćemo ovo lagano, bez pickaxe, nema veze. Ajde, okej, okay, to je to. Wow, znači neko me troluje sigurno. Znači ja da bežim, znači da ulazim u portal neću, da igram vaše igrice glupe neću. Drugi blok je uništen. To je to, znači, lik je došao ovde i nema gde da se krije. Ja bežim. What? Hoću da idem napolje, alo! Ok, ljudi, ja mislim da mi moramo da uđemo u ovaj portal. Nemam pojma šta me čeka iz ovog portala. Onaj lik je došao ovde i više ga nema. Ako me čuješ, pojavi se ovde, hoću da znam ko si i šta želiš od mene. Ljudi, moramo da uđemo u portal, što je jako opasno, ali šta je ovo uopšte? Imamo lavu dole, tako da moramo da preskučimo. Ok, ljudi, ulazimo za 3. 2, 1, okej. Okay. Okej, okay, u krevetu sam, live bed. Šta? Yo! Ja ga ne kontrolišem, šta? Escape. Put do smrti, šta je ovo? What the fuck? I obrnut krsti. I obrnut krsti ovde. Znači ja ne radim bukvalno ništa. Escape. What the fuck? Znači... Escape, escape, znači ja bukvalno ne radim ništa. Gde on to ide, šta je ovo? Ide u neku pećinu, šta? What? Yo! Šta? Iza mene se bukvalno, znači, okej, okay, dobio sam opcije. Znači mogu da kontrolišem karaktera. Ali put se zatvorio iza mene bukvalno. What the fuck? Tu sam, šta? Moj item, yo! What? Oh my god, evo ga, yo! Yo, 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 yo! Fuck, what? Umreće, šta? Šta je to bilo? What? Ja bežim u kuću odmah. Thank you.
I nemam item, imam 5 cobblestona. Odiću u kući sam, ne vidim nikog. Magle svuda. Wow. Oh my god, tu je, yo, yo, yo! Svako ko nalaj koji vidio i ko se ne sube umrići za 3 dana, čuli ste ga svi, ostavite like i subscribe ili ćete umrići za 3 dana.